Evo, dragi moji, danas jedna salata, jako zdrava, od cvekle i od makarona i još mnogo što ima unutra. Pa u daljem videu vidite kako sam ja ovo napravila. Uživajte! E, dragi moji, danas pravimo jednu salatu sa, kao što vidite, nudlama ili sa makaronima. Znači, bilo koje izaberete vi, ja sam izabrala neke, ne znam kako se ovo zovu, neke obične, vidjet ćete kad se skuva, znači nebitno je koje nudle vama odgovaraju, tako ćete praviti. Za to je potrebno, znači, nudle ili pasta ili makaroni već, jedan, znači, luk crveni, par komada od čeri paradajza, jedan limun ili pola limuna, stvari, to mi samo treba za začin, jedna mala dozica kukuruza iz limenke, znači ovdje ima, kao što vidite, 150 grama. Potrebna je jedna paprika crvena, možete koju hoćete, znači ja uvijek pobojam ili zelena ili ne znam nija koja. Jedna mrkva mi je potrebna, potrebna mi je, znači, morska so, maslinovo ulje i malo bibera, nisam sad ovdje prinijela. I šta mi je još potrebno, znači ova salata danas je od kuvanih, znači od kuvane cvekle. Sad ja sam kupila gotovu, zato što nisam stigla da skuvam. Znači, to je već kuvana cvekla. Ja ću da stavim od ovoga možda tri komade. Znači, tri manje cvekle. Znači, to. Tako da ćemo nazvati salatu danas salata od cvekle sa makaronima. E, pa sad idem ovo sve, znači, da očistim. Ovo ću sve da iseckam, znači, na sitno. Pokazat ću vam kako sam ja isekla. Znači, sve se iseče, makarone idem da skuvam, da sam stavila vodu i to je to. Znači, počinjemo polako i ja vam sve poslije pokažem. Evo, ako sad sam sve pripremila, očistila, samo da vam pokažem, znači, kako ću da sečem. Papriku ću, evo ovako, otprilike, pa onako na neke tanke, evo. Znači, to je vaša volja već kako ćete vi da seckate, evo, ja ću ovako otprilike. Evo, znači, papriku ovako, kao što vidite. I ubacimo odmah tamo gdje mislimo da pravimo salatu. Znači, ja ću ovdje u jednu veliku ovu da napravim. Znači, papriku tako iseckamo. Samo sam vam pokazala, znači. Crni luk, ili ljubičasti. Znači, isto samo ovako na vešajbe. Znači, samo tako na te, evo vidite, otprilike. Luk tako, znači paradajz. E sad, ako je manji, znači samo na pola, ako je malko veći, možete i ovako, znači nebitno kako, sve vaša volja, kako vi želite. Mrkvu ću ja da izrendam, pošto najviše volim kad je izrendana, znači mrkvu na rende, tako da, evo, samo ću vam pokazati, znači nju ću na rende, zato što mi je najlepše kad tako napravim. Ja samo vam ovo pokazujem, samo da ne bi sad dužila video previše, pošto znam, ne volim ni ja dugačka videa, znam da to svakom isto smeta. I onda ovu cveklu. Znači, cveklu ćemo ovako na pola, ako je manja, i još isto ovako na ove male. Znači, skuvala sam je, nisam sad ovog puta stavila živu, nego sam je skuvala, pošto, da vam iskreno kažem, pijem dosta i sokova sa ovom cveklom, sve sirovom, pa tako da ne moram baš u svemu da stavljam. Znači, samo tako ako je manja. Ako je veća, vi stavite onako na manje i to je to. E, sad šta radimo? Sad, znači, samo sačekamo da se skuvaju, da ovo sve iseckamo, da se skuvaju makaroni, da ohladimo makaroni, jako dobro moraju da se ohlade i onda da pravimo ovo sve. E, tako. E, sad, kao što vidite, znači, sve sam iseckala i sve sam stavila ovdje unutra. Sad ću da dodam još tu, znači, i kukuruz. Evo ovako. I sad šta radimo? Sad, znači, u jednu posebnu posudicu ćemo da napravimo dressing ili prelju, kako bi to rekli. Znači, stavljamo maslinovo ulje, otprilike, pa otprilike 3-4 kašike, je tako otprilike. Dodajemo, znači, ja sam zaboravila da vam pokažem na početku, jabukovo sirće, ali onako ono prirodno ako imate, ja sam sad kupila baš ono bio. Stavite isto možda jednu malu kašikicu, evo pokazat ću vam. Znači, jednu kafenu kašikicu malu dodate unutra. Mada ja sirće baš ne volim, ali ajde, kaže, ovo nije toliko opasno, ovo jabukovo sirće, što je prirodno.
Pa ponekad ga stavim kad pravim kartof, ovu, krompir salatu ili nešto onda. E sad iscijedit ćemo, znači isto pola limuna. Mene najsigurnije kad ode u ovo, znači ne upadne mi koštica ni ništa. Sam sigurna. Znači stavimo to. Biber. Znači biber. I morska so. Znači morska so. Sad ću malo više. E tako. Sad to izmešamo. I prestavamo preko ovoga svega i onda ćemo da dodamo još tu makarone. Evo ovako. Ako bude još trebalo, dodat ćemo preko makarona, probit ćemo kad bude gotovo sve. E sad da vidimo makarone da li su hladne, pa da stavimo unutra. Znači stavljamo sad makarone preko ovoga, ja sam skuvala malo više, ali neću sad da stavim, ja ću vam reći posle koliko sam ja to stavila. Ovo ću da ostavim za neku drugu salatu. E tako, i sad ovo izmešamo. Sve lijepo izmešamo. Kako lijepo izgleda. Vidite koje boje. Pa naravno, i kad ovo napravite, onda ostavite neko odstoji jedno 15-20 minuta najmanje, što se kaže, prije nego što počnete jesti, da bi ono upilo sve svoje ukuse, mirise, cvekla, ovo ono, mrkva. Znači da bude još ukusnije. Ja ću sada probam samo da li je dosta slano. I da li još nešto fali. Sad sam baš potrefila. Fali još soli, znala sam. Znači, to je već vaše, po vašem ukusu kako ćete vi da napravite. Samo nemojte preterivati jer on poslije kad upije tek onda se osjeti koliko to u stvari ima svega. Eto, ako kupite ovako, znači veganske ili posne makarone, ovo totalno vegan jelo i posno, znači možete sad za ove dane, mislim da je sad super. Samo da vidim još. Ekstra, ekstra. Eto, dragi moji, još jedan recept od mene. Pa do sljedećeg viđenja i do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravljam. I nadam se da ste zadovoljni sa mnom, znači sa jelima bez mesa, koliko mogu ja njih da napravim. A moj sin kad bude pravio jelo sljedeći put, rekao je nešto da će biti sa ribom, nešto je rekao, izmislio je nešto. Kaže, mama i ja da napravim recept jedan. Eto, toliko. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Ćao!